Dahni duboko. Izdahni polako. Seti se trenutaka kada ti je neko učinio i najmanje dobro delo. Možda nije rekao mnogo, možda nije izgovorio prave reči, ali osjećaj je zauvek ostao, jer srce pamti dobrotu više od reči. Reči mogu biti lepe, ali su prolazne. Lako ih zaboraviš, lako ih prekriva vreme, ali dela ostaju zauvek urezano u dušu. Sećaš li se kako si se osjećao kada ti je neko pružio ruku u trenutku kad ti je bilo najteže? Kako ti je srce zadahtalo kada si shvatio da neko misli na tebe, makar kroz jedan mali gest? To je snaga dobrote. Ona ne mora da viče, ali odjekuje najduže. Dobrota ne traži aplauze. Dobrota ne traži priznanja. Ona jednostavno ostavlja trag. I srce pamti taj trag. Mnogo dublje nego najlepše izgovorene reči. Koliko puta si se setio nekoga samo zato što je bio dobar prema tebi? Koliko puta si oprostio greške jer si znao da ta osoba ima dobro srce? To je zato što srce vredno je ono što dolazi iz iskrenosti, a ne iz forme. Bog nas uči da ljubimo i činimo dobro, jer zna da je to jedino što ostaje. Na kraju, ne pamti se šta je ko rekao, već kako je ko voleo i šta je učinio. I zato, kad širiš dobrotu, ti širiš nešto što se nikada ne zaboravlja. Zato nemoj da brineš da li tvoje reči uvek zvuče savršeno. Važnije je da tvoje srce bude iskreno. Jer ljudi možda zaborave šta si rekao, ali nikada neće zaboraviti kako si ih osjećajem dobrote dotakao. A srce, ono zauvek pamti dobrotu.